Kini da to radiš, stvarno, ružno je. Brukaš me, stvarno. Ti moj fake dečko. Stvarno ne, ali to što si me poslao kak navio, to je druga stvar. Sad si se osušio, jadnik. Ono kad ništa ne ide. Viš kako se mi hranimo, samo testo, vrate. Saberi se. To ti je moj savjet. Ne znam šta da ti kažem, na rudu. Zdrasti, pridu, zdrasti, prije, malo.